Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Saša Gamesa. Danas ćemo ja i Stefan Games da otvaramo pekove FIFA World, tako da ajmo da krenemo. Jesi ti u šopu, Stefane? Nisam, sad sam u šopu. Ajmo 15k pek, prvi pek, idemo. 3, 15? da. 3, 2, 1, sad. I prvi pek se vrti, šta smo dobili? Čorluka, loše. Max je, šta si ti dobio? A? Neko sranje. Ja isto, ja sam barem dobio 2000 coinca. Ajde, nemoj bre da lagaš. Dobro, ovi barem ugovori će da nam posluže, meni to treba. Ja dove... Čupat ćemo, ajde. I sad otvaramo od 7,5k ili nastavljamo još jedan 15k? Biće malo od 15k pa ćemo od 7,5. Čekaj, ja ću otvoriti još 2 peka od 7k. Misliš od 15? Da, 15. Ja ću možda malo više. Ajde, 3, 2, 1, pozor, sad. Ajde. I otvara se drugi pet, ja ga ne gledam. Caballero, golman Caballero. Ja nisam u isto vreme kao s tobom stisnuo. Šta je? I? Šta si dobio? Vlad. Idemo da stopiramo pa kad sve završimo ćemo da se vratimo kada sve ubacimo u tim. I nastavljamo ljudi. Ovaj treći pek od 15k. Ajde, neko dobar. Idemo na Ova lik vredi dosta. Ova lik ja mislim da vredi dosta. Idemo na transfer list njega. Delufe, on možda mi čak nekad i posluži. Mislim da ću ja samo još jedan pek da otvorim. Ja ću malo više od ovih 7. Ja moram izreći sob, ja ovo ne izgledam. Idemo. I šta smo dobili? Šta si dobio? Dobili smo neki Brazilac Fernandao. Šta je ovo, brate? Kakvi su ovo pekovi? Ljudi, idemo da ovog pikselamo i nastavljamo sa sljedećim pekom. Ja ću još 15k da otvaram, pa ajmo da nastavimo. I ja ću još jedan i onda prelazimo na 7,5. Ja ću još 15. I tu su 3 rare igrača, ali tu su Naldo, Maksimović i Šafer. Nemam pojma. Koliko ti otvaraš sada? Od 15k. Znači, ove igrače možemo da stavimo u klub, znači nisu toliko loše, mi ćemo to da pauziramo pa kad ćemo da... I ljudi, nastavljamo, ja idem na sljedeći pek. Molim te neko dobar, molim te. I ja mislim da... Sanče, i Sisoko. O, jesi jak, majko moja. Ove ćemo u story klub, pošto imam novi tim, znači, to ću vam, daću vam kasnije, bit će jedan squad builder. Tu je još Adriano, Vlav, loše. Ja sam čuo kako ovi dresovi, ovo sve vredi dosta iz Silveri, ali ja ću to sve rakvikselam, tako da. Idemo na sljedeći pek, ljudi. Ja mislim da ćemo još da otvorimo nekoliko ovih pekova, pa ćemo ići na 7. Ja ću još samo jedan pek. Idemo sljedeći pek. Mascherano, ja sam se zezn, mislio sam da je Messi ono Mascherano. Dobro, ljudi, možda isplatimo i oj, fake Hazard, znači brat od Hazarda. Joj, to sve Baksuz koji igra FIFA. Please da je 4-1-2-1-2. 4-3-3, može. Ovo Nešto dobro, šta dobio? Motherfucka, neke crnce, vrate. Idemo na sljedeći pek, ljudi. Ovaj pek ne gledam. Ja ću pauzirat, pošto... Arnautović. Brate, mili, ali ima onda neki dobar igrač ovim pekovima. Nema. Ja, brate, imam više ugovora. Idemo mi dalje, znači, moramo još nekoliko peka. Ja ću još ova 3 što su ostale. Ja sam završio od 7,5. Ja sam završio od 15k, ja više ne mogu da ih vidim mojim očima. Amrabat, jao, sve neki Englezi, ali dajte mi Di Mariju, Messija, Ronalda, tako nešto mora da iskoči. Idemo.
Evo sad ćemo, čekaj, ja još moram ove od 15k. I... Otvoriti negdje sad ćemo otvorati od 7,5k, samo da kažemo... Andy Carroll, otvorit znači... ćemo nekih, pa jedno, 10 pekova ćemo otvoriti. I možda i manje, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, moramo nositi nešto par. Kad budemo otvarao pek, ja mi se vidimo. Ljudi, ja ovo da stopiram pa ćemo svirati kada budemo nastavili. I ljudi, nastavljamo sa još ovoga zadnji pek. Znači, ovaj pek ne gledam. Ja ću otvoriti sad od 7. O, vidiš. Šta se nalazi unutra, nešto dobro. Neki inform, nešto, ništa je posebno. Ovo ljudi su najgori pekovi do sada. Ićemo ljudi, sad ćemo nastaviti sa 7,5k pekovima, zato što ovo stvarno ide u bestraga, znači ništa ne dobijamo. Tako da idemo ovo sve rakvikselamo i idemo da otvaramo pekove od 7.500. Idemo. Prvi pek od 7,5k. Please, neko dobar. Nikom, dobro. Na primjer, kao što je Saša James dobio Šačirija. Inform Šačirija od 7,5k peku. Šačirija, a mi ne možemo dobiti. Dobili smo Maksimovića. Idemo na sljedeći pek. Ovaj pek ne gledam. Znači, ne gledam ga ni ja. Grosicki, Čupomoting, dobar igrač, ali ne vrede ništa. Iz LVTLM, to vredi? Ona formacija iz LVTLM. Ne znam. Idemo na sljedeći pek, ljudi. Ja da dobijem sada Neymara, Mesija ili nekoga. I tu je Konko. KP koji mi bi to otvarali, ali vidite da nema ništa posebno. Ja ću ove formacije Ništa. Ništa, stvarno, ništa sam dobio ovim pekovima. Idemo na sljedeći pek, znači, meni još ostalo nešto coinca, tako da ajmo da otvaramo još pekova. Gledam ovaj pek i tu je, niko ljudi. Ja bih volio, na primjer, da dobijemo bilo koga, samo da vredi nešto coinca. Bar 200k. Sve što smo otvorili. Idemo. Sljedeći pek i tu je. Gara, jesi brz, majko moja, 52 pace, pa ja brže idemo njega unazad. 4-1-2-1-2. Ovo vredi. Dobili smo malo coinca. 2000 coinca. Dobro, i to ti nije loše, ali idemo na sljedeći pek. Please, neko dobar. Dajte mi Inform Bale-a, ljudi moji. Ništa, znači, možda možemo nešto da zaradimo od ovih pekova, ali slabo. Idemo, zatvorio sam oči, ljudi, ne gledam ni šta smo dobili. Dobili smo Sisea, koji ćeš? Ne trebaš. Urugvaj, 3-4. Aman, baš ništa, ljudi. Mene ovo mrzi da sam sve stane na transfer listu, pa ćemo to sve kliksel. Idemo na sljedeći pek, znači ovo je stvarno loše. Ništa, ljudi. Ovdje se ništa... Ajmo neko dobar. Neko ekstra, ajmo, ne gledam. Idemo dalje, ljudi. Sljedeći pek. Ništa, apsolutno. Možemo sve klikselo, žaben. Ja sam prvo mislio da je Inform, kad sam ovako, malo sam onako kao progledao kroz prste, ali nije bio Inform. Idemo na još jedan pek, znači imamo za još jedan pek, ljudi. Spiskali smo tolike coince da bi dobili ništa. Ajmo, zadnji pek. Ja mislim na kraju da će otvoriti još jedan pek. Carrillo, ljudi, Carrillo, znači ovo je bio zvanično najgori pek opening ikada. Da. I ljudi, ja sam završio, jesi ti završio? Ja nisam, ja ću otvoriti tip, ako ću pauzirati, ja ovo moram. Ja ću ovo do kraja, još jedan pek gold i još jedan jumbo. Da vidimo. Ajde. Ajmo neko ekstra. U stvari, otvorit ću još jedan gold i ništa, ljudi, ništa. Ljudi, ja ću ovdje da pauziram, pa kad on bude otvorio oba peka, vi ćemo reći šta je dobio. Idemo. Apsolutno. I ljudi, nismo dobili ništa, tako da to je to što se tiče ovog klipa. Ako svi ovaj klip... Otvoriti još jedan pek, izvinjavam se.